Vardar da odada. Jasen Ajzat, čujemo! Čujemo se ne zato što je to platio Soroš ili zato što je to platila Evropska unija, nego zato što ste to platili vi. I mi nemamo koga da nas plaća osim vas. Jer za razliku od državnih institucija, mi radimo za vas i za nas. Ovo je naš grad i ja danas hoću da pričam o istini. Ali pre toga, hoću da ispravim premijera i Informer. Naime, ja sam Luka Knežević Strika, ne Luka Knežević. Ilir Gaši je Ilir, a ne Iljir. I ako već hoće da stavljaju naše imena na nekakve liste, neka ih bar napišu onako kako se pišu. A imam i jednu kratku servisnu poruku za opozicione stranke. Zamolili smo vas da ne zolazite sa svojim obeležima. Danas kukaviće jaje nije uvaljivala samo vlast, nego su dolazili aktivisti demokratske stranke sa prepoznatljivim simbolom da skvotuju protest, iako smo im zamolili da to ne rade. Nadam se da će ovaj put poslušati. A sada o istini. Istina je da se desio zločin. I tu istinu smo im nabili niz grlo. A oni su nam je promenjenu i ublaženu i odevenu u dobre namere vratili nazad. Ali mi razumemo njihove namere. I znamo da nisu dobre. Znamo sa kim imamo posla. Znamo ko je taj idiot i znamo da neće otići sam. Ali prevarili su se ako misle da ćemo odustati. Neće im proći, ovo je naš grad. Čiji grad? Čiji grad? A pošto ja polako učim da pišem govore, da ih govorim, poslužit ću se i papirom. Ne zamerite mi, želim da budem jako precizan. Taj njihov zločin se nije desio slučajno. On je smišljen i organizovan. Neko je morao da organizuje bagere, neko je morao da pozove batinaše, neko je morao da rezerviše rušitelje. I neko je morao da organizuje obezbed i da policija ne reaguje. I taj zločin nije početak nasilja. On je samo epizoda. I taj zločin nije incident. Taj zločin je njihova politika. A projekat Beograd na vodi simbolizuje vrhunac nasilnog otimanja grada od građana. Mi upozoravamo na taj projekat već 2 godine. Zajedno sa pravnicima, arhitektama, urbanistima i građanima. Otimanje je počelo mazanjem očiju, velikim obećanjima i predajom teritorije Beograda. Ali nasilje nad zakonodavstvom nije im bilo dovoljno da ispune svoje ciljeve, pa su prešli nad nasilje nad zakonom i nasilje nad ljudima. I istina je da ovo nije zločin gradonačelnika Beograda. Jer kad neko organizuje vršenje nasilja, on nije gradonačelnik. On je vođa udruženog zločinačkog poduhvata. A ti zločinci, to su isti oni koji su pokrovitelji i promoteri Beograda na vodi, za čiju korist je taj zločin i izvršen. Oni su taj zločin isplanirali, oni su ga izvršili. I kada su uhvaćeni na delu, onda su se pravili ludi i pravdali nasilje, oduzimanje slobode i rušenje. Nasilje koje se desilo gradom, nad gradom i nad građanima, nažalost, nije jedini zločin. Jednako opasan,
ako ne opasniji, je zločin što policija nije izašla na ulice kada su je građani zvali u pomoć. Jednako opasan je zločin kada nadležni tvrde da se zločin opravdava i da je nasilje, oduzimanje slobode i rušenje nešto što je iz dobrih namera. Nasilje, reći da je zločin urađen iz najbolje namere, znači preuzeti na sebe ulogu idiota. I to znači preuzeti odgovornost za nasilje nad gradom i nad građanima. Kriminal ne može da bude iz dobrih namera. Nasilje ne zahteva opravdanja. Zločin traži kaznu. A ostavke su samo prvi korak. I one se moraju desiti. Jer Beograd nije mali. Beograd nije ni Nebojša. Mi smo ih naterali da priznaju zločin i mi ćemo ih naterati da priznaju odgovornost. Odgovornost za sve one koji su učestvovali i pomagali zločine. Odgovornost se mora podneti građanima. Nema kalkulisanja istinom i pravdom. Naterali smo ih da priznaju istinu, naterat ćemo ih da prihvate posledice. I svakim korakom koji danas napravimo u ulicama Beograda, mi im poručujemo, neće proći! Nasilje i laži traže ostavke, zločin traži kaznu. Čigrad! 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 Idemo sada da se prošetamo Beogradom, da prošetamo istinu koju smo osvojili i da im poručimo da je sledeća odgovornost. I svakim korakom ona je bliža. Hvala!